Gospodine Vitiću, čestitam na bodu. Zaslužili ste ga borbenošću, zaslužili ste ga velikom željom, a naravno namerili ste se na protivnika koji je danas bio bolji, imao 80% loptu u svojim nogama, a to što nije znao da postigne golove, to je njegov problem. Vi ste u kontranapadu mogli da zagorčate radničkom život, međutim niste ni prvi ni poslednji koji igra ovde u Pirotu ovako kao vi. Pa složio bi se s vama sad procentualno da li bilo 80, 70 ili 60, ali činjenica da radnički imao veći posed lopte, imali su terensku inicijativu, ali sve njihove akcije se završavale Završavale se Danića u rukama ili je pogađan Danić? Tako da, oni su imali te par poluprilika, mislim da smo pa mi u finišu utakmice mogli dođemo i do sva tri boda, ali mislim kad to sve sabere... To su kontranapadi. Iz kontranapada imali smo te, složio se s vama, kažem da je radnički bio bolji rival. Mi smo došli ovde da se nadigravamo koliko je to moguće. Kažem, mogli smo dođemo i do sva tri boda, ali kad sve to sabere, mislim da sam zadovoljan i mislim da je to taj rezultat realan. Dobro, ruku na srce, radnički je bio bolji tim. Tako je, složio li se. Radnički je bio bolji tim, imao veći posed lopte. Imao i prilike, da sad ne nabrajamo, ali Danić odlično brani, imate odličnog golmana, imate iskusne igrače. I mislim da su dobro spremljeni igrači koji mogu da odgovore svim zahtevima. Ne, napravili ste dobar tim, ali ste danas zaslužili da izgubite. To pošteno, ali u futbolu se uvek to ne događa. Pa znate, bolji uvek ne pobeđuje. Tako je. Bolji uvek ne pobeđuje. Na kraju oni su bili bolji, a mi smo mogli da pobedimo na kraju. Tako je. Tako da, mislim, čestitao bi i zahvalio bi se radničkom na dobrom prijemu i korektnoj igri. To hoću da kažem, putujemo Srbijom. Svašta smo se nagledali i svašta smo doživjeli. Ja kao novinar, vi kao sportski radnik. Ovde svi mogu da igraju, je li tako? Tako. Ovde se sudi 50-50, je li tako? Bi vi voleli da vam negde napolju takođe sude kao danas ovde? Naravno, ja tražim da sudi uvek sude 50-50, gde god, da li igra kod kuće ili igra na stranu. E sad je do nas trenera da kako ćemo da ukomponujemo to, da sredimo, da spremimo ekipu, ali što se tiče suđenja, mislim da danas bilo sasvim korektno i kad bi analizirao suđenje u proteklih 7 kola, mislim da je suđenje se popravilo dosta u Srpskoj ligaškoj. Pošteno. Sve čestitke i bravo za sve ovo danas. Hvala i vama.